Jugoslavija je značila prkos Hristu, prkos Svetom Savi, prkos srpstvu, prkos srpskoj narodnoj prošlosti, prkos narodnoj mudrosti i narodnom poštenju, prkos svakoj narodnoj svetinji, prkos i samo prkos. U momentu pada komunizma Hrvatima će se odmah dostaviti oružje. A šta Srbi partijaši misle? Oni misle da kao i 1918. godine treba prvo raspisati izbore. Odbacite smešnu šalu da će jedan čovjek sazidati buduću srećnu Srbiju. Svaki vođ jednog krštenog naroda koji odbacujući Hrista hoće da usreći svoj narod, vodi svoj narod ne u zemlju sreće, no u zemlju nedođiju, neminovno i neizbežno. Krvnici i nasilnici koji se drugih dana sa strahom provlače kroz mrak i tezkobu, sada su postali vođe vođama, knezovi knezovima. Zaista neće jesti svoju dobit u miru, nego će potrošiti na daće svojih rođaka. Snevaće bune prevarenih i poharanih i dizaće se u ponoći prestrašeni i oznojeni. Biće im dug život da bi im kazna bila duža. Gore će biti narodu njihovom koji ih je rodio, nego narodu jevrejskom, jer im madoše primjer naroda jevrejskog i ne poučiše se. Slušat će kletve svoga imena i neće smeti poviriti na prozor. Gledat će svoj narod da ga vezane u povorkama vode i bojat će se za sebe i slušat će i u snu i na javi proklinjanja svoga imena i drhtat će, a neće moći umreti. Tako jedan narod grešnika ustaje jednodušno kao trava da ubije Boga. I omoče mu se nož zamahnut protiv Boga te udari sam sebe u srce.